Raditi, raditi, samo raditi. Ko radi ne boji se čega? Radi. Bravo, luče moje. Sve organske proizvodnje, tako si? Tako. Iz naše bašte. Štedimo novac, tako, i hranimo se šta? Zdravo, jer tako ti? Da. Jer tako smo šta? Po mogućnosti. Luče moje vredno. Ali to je i laki. Lazo! Jesi vredan sine? Jesam, Pa pomažeš bratu? pomažem. Pa ja voli da pravi razno čudesa, ne? Ali ti si baš specijalica za špagete, a? I za razne sosove, a? Da, A voliš ti sine da jedeš ljuto, a? da. Idemo dalje, ajde idemo. Kako se radiš? Cerim tikice. Bravo si. Bravo, Lučano. A šta si ovdje spremio? Randani krompir. I to ti šta da radiš? Da pomešam sa tikicama. Da, ide. Crni luka, biber, jaja, znači, tako? Da. Bravo si. Bravo. Pa, šta radiš? Stavиш to, rezam tikice i malo dinsta ono. Malo konkretno. Ajde. Redani, ali malo dinsta. Je tako? Cijelo. A te on? Da pomešam? Da. A, ruče. Isto tu. Neću da hoću. Lutko, Molim? je a vrednovano što deš? Jes. A prave nam doručak, ovo dobro. Da. Stava spavaju. Bravo si. Znači, krompirići iz naše bašte, također ti krompirići i tikvice iz naše bašte, I Zorica iz naše bašte. i Zorice iz naše bašte. Šta bi vi bez Zorice? Lutka moja. Zorice, koga ti najviše voliš na svijetu? Ljubav. A decu? Djecu volim. Kako? A Najviše vredano jeste. decu, vredano. Vidi ga Laki, vidi ga Laki. Laki, šta ti radiš? Sjećemo luka. Pecka šuka. A pa ja? Stavljam ja. Bravo, pravimo masu za pljeskavice. Od tikvica i mladi krompira, luka, jaja i sačin. Halo, šta sad radite? Stavljamo malu, tucanu malu. Dobro. Tu sam ljuto i Mislim da je ovo kukuruzovo brašno. tako. Ne, kukuruzov gris. Palento. To je tajni sastojak koji je otkrivao. Šta je? Zašto da bi masa bila kompaktna, tako? Da bi mogli da preberamo pljeskavice. Ali tako, tako je. Tako je. Šta radite, pa evo? Sad će tucan biber. Bravo si. Laki, kako napreduješ? Sve super. Bravo si. Idemo, pa evo, šta sad radiš? Sipujem biber. Ajde, luče moje. Znači, tu crni biber stavljamo. Puno, nema se što. Stani bre, pritraviš. I ti šta radiš, Laki? To, taj rad. Jer tako smo šta u? Mogućnosti. Šta sad radimo? Moramo da štedimo ovaj zeti što smo pržili krompiriće, procedimo, ali tako? Tako je. I koristimo opet. Tako, jel tako, tako je. Stavimo malo soli da ne prska i šta dodajemo? Još malo zejtina. Krećemo. Napravimo pljeskavicu. Bravo, Laki. Bravo si. Laki! Ej, Pa ja ima jednu strašnu ideju. Nešto novo. Šta će raditi, pa? Da ubacim sun. Šta da ubaciš? Suncokret. Sunce? Ajde. Da probam i to. Znači u smesu za pljeskavice od tikvica, mladih krompira, luka i raznih začina stavljamo i šta? suncokret. Suncokret. Da.
Život je lep. Uznaci sine i svetloga duha. Oče naš koji Koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje. Carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao što je na nebu. Hleb naš nasušli daj nam danas i oprosti nam dugove naše. Kao što i mi oproštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje. Nego nas izbave zla. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Amin. Amin. I tako.